Nakon lošeg starta i samo jednim osvojenim bodom u prva tri kola, fudbalski klub Metalac je raskinuo saradnju sa trenerom Vladicom Petrovićem, a na njegovo mesto postavio je 36-godišnjeg Miloša Obradovića. Tim povodom u prostorijama kluba održana je konferencija za novinare. Odlučili smo se posle poslednje utakmice protiv Tekstilca da je zrelo za promenu i šef Petrović također se složio tu negde s nama. Čak i mislio da je utakmica protiv Tekstilca jedna od najgorih utakmica naših Metalca u novijoj istoriji kluba. Apsolutno smo morali brzo reagovati, bez obzira što smo mi imamo naravno uvek ideje i pratimo druge trenere i pratit ćemo druge trenere uvek, jel da, odlučili smo se za mladog trenera, nekada našeg čak i bivšeg igrača ovde, trenera koji je u prethodnih 5-6 godina vodio jedinstvo sa UBA. Miloš je mlad trener, rekao sam, ispunjava puno kriterijuma koje mi postavljamo kada biramo trenera, a inače smo mi klub koji zna da da šansu mladim trenerima. Savremeni trener, mlad trener, koji ima jedan kontinuitet rada u jedinstvu iz UBA, gde je bio skoro 6 godina u kontinuitetu, što je u srpskom fudbalu veoma retko. Tih 6 godina po meni puno govori o njemu. Govori o njemu da je bio jedan odgovoran momak tamo, da je radio jedan posao koji je zadovoljavao te čelnike kluba, da je preskočio 2 ranga takmičenja i da je u prošloj sezoni u prvoj ligi Srbije u poslednjem kolu izgubio baraž za Superligu, a u ekipi UBA je imao 6, 7, 8, ne znam, Ubljana iz jednog malog mesta i tako su bili visoko plasirani. Mi svi takođe smo, ovde smo, Milanovac takođe je malo mesto i mi svi bi voleli da tako nešto se desi, samo da uđe u Superligu. Na poziv sportskog direktora Ivana, iako sam imao nekoliko ponuda, odlučio sam se za Metalac, jer vidim da klub ima viziju, pogotovo je u prethodnom periodu imao viziju za mlade trenere, pomenuću Lazetića koji je danas jedan odličan trener, tako smo videli i ja i moj saradnik Dejan Stamenković da je ovo pravi izbor za nas. Metalac želi povratak u Superligu Srbije, mladog trenera očekuje novi izazov, a prva utakmica je za nekoliko dana. Mi ne možemo promeniti u samom startu nešto mnogo jer to bi bilo pogubno za ekipu, ali neke stvari ćemo što se tiče igre promeniti, ali ne bi to sada pričam ovde, to bi dole sa igračima i sa rukovodstvom kluba. Nekadašnji fudbaler čačanskog Borca, mladosti iz Lučana, Metalca, portugalske Lirije, slovačke Nitre, Hajduka iz Kule, Novog Pazara, OFKA Beograd, Voždovca i Rada, u subotu 26. avgusta debitovaće na klupi Metalca koji na gostovanju igra sa ekipom Kolubare.